Come gleda? Disi. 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 Halo. Halo. Vidite ga? Vidite ga? Tu smo, ne gledaj. O. O. Gdje naš Bubu? Bubu. Bubu. Gdje si Bubu? Baba Bubu. Ko je mamin Bubu? Ko mamin Bubu? Da reče nešto. Ko je mamin Bubu mali? Ko je mamin mali Bubu? Što nešto reći? Ma neću, kaže, mogu samo početi plakat. Mogu samo plakat početi. Jesi se ukako? Ješ kakio? Jesi gladan? Gladna. Gladan, Ne pokaži kad gladan. ćeš papat, ne pokaži. One? Ne pokaži. Ali neću te, Nećeš, a? grozno to, grozno. Nisi gladan, samo zezaš. Čija su ti to usta? Ja ću bit mamin sin, mamin ću ja bit. Šta gledaš mamu skroz? Pa zato što volim, kaži. Pa ti zato što ja volim nju. Volim da se brinjela za mene. Se brinjela. Ja budem veliki boj. Ja sam veliki boj. Veliki boj, zašao. Ošao A spava. sad sam malo pošutio. Laku noć. Bye bye. Ne, opet gledam. Ready, bye bye. Na 11:30 je. Ready, bye bye. Bye bye. Love you. Bye bye.